skupa predsednika IPA sekcije Srbije, doktora Nebojšu Pantelića, da nam se obrati. Poštovani gospodine ministre, uvaženi predstavnici IBM-a, direktori škole i profesore, dragi učenici, dame i gospodo. Dozvolite mi najprije da vas u duhu tradicije i kako to običaj nalažu, ispred Internacionalne policijske asocijacije pozdravim, poželim dobrodošlicu i izrazim zadovoljstvo što ste svojim prisustvom uveličali današnje predavanje na temu pametni gradovi. IPA je zasnovana na principima postavljenim u jedinstvene deklaracije o ljudskim pravima usvojene 1948. godine od strane Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Dame i gospodo, poštovani prijatelji, zaista bih na početku želeo da se zahvalim Internacionalnoj policijskoj asocijaciji, zato što ovo nije prva aktivnost koju radimo zajedno. Mi danas želimo da razgovaramo o informacionoj bezbednosti, jer je to važan segment koji treba da zabrine svakog čoveka u ovoj zemlji ako se dovoljno tome ne posvetimo, a mislim da uz dobru pripremu i uz dobar rad, ne samo sa ljudima koji se bave ovom oblašću, već sa svim građanima, možemo da postignemo da bezbednost u ovoj sferi bude daleko veća nego što je i u mnogim državama Evrope. Početkom ove godine hteo bih da istaknem jednu veliku međunarodnu akciju koju je vodio američki FBI i tu je učestvovala naša policija sa zajedno još 17 država sveta. Tom prilikom lišene slobode su 62 osobe, među kojim i troje građana Srbije. Oni su se sumnjiče da su bili članovi nekoliko kriminalnih internet grupa u kojima su bili administratori za probijanje bezbednosti sistema banaka, krađu elektronskih podataka sa platnih kartica, kreiranje anonimnih komunikacija na internetu i pravljenje i unošenje računarskih virusa u računarske mreže. Zahvaljujem se doktoru Nebojši Stefanoviću na ovako detaljnom izlaganju i opsežnom sagledavanju ovako bitne teme. Sad bih zamolila da nam se obrati prvi gost predavač direktora IBM-a, gospođica Nataša Sekulić, i predstavi nam njihovu strategiju razvoja programa pametnog grada i koncepta akceleratora. Sigurnost i način kako se borimo protiv sajber kriminala počinje od nas samih. I naša je velika odgovornost kako ga koristimo. Jednom okačen post na Facebooku, jednom tagovana fotografija na Instagramu, bez obzira koliko vi se trudili da obrišete i niste ponosni, ona ostaje zauvek tamo.